Nema mnogo igrača čiji je dolazak iz Evrope ili nekog drugog dela sveta u NBA ligu privukao veću pažnju nego što je to bio slučaj kada je Miloš Teodosić potpisao ugovor sa Los Angeles Clippersima ovog leta. Već godinama jedan od najboljih košarkaša Evrolige, lider reprezentacije Srbije koja je aktualni svetski, olimpijski i evropski vicešampion, dugo je na meti NBA timov, a sada je konačno tu i čini se da američki ljubitelji košarke, pogotovo navijači Clippersa, već sada, iako je Teodosić zbog povrede odigrao samo 4 utakmice ove sezone, možda imaju još veće očekivanje od njega. Iskreno ti kažem, trudim se da ne obraćam pažnju, pretjerano i da obraćam pažnju na te stvari, tako da ne utičem i nekako, znači, držim se malo po strani i ne obraćam pažnju. Na to koncentrisan sam da evo u ovoj prvoj godini odigram što bolje i da pružim što bolje partije i da eto, pomognem ekipi da ima što više pobeda. Teodosić je od početka sezone na ukupno 4 utakmice na parketu proveo tačno 78 minuta. Propustio je 22 meča zbog povrede stopala, ali kada je igrao, Clippersi su uvek pobeđivali. Desio se ta nezgoda gde sam doživio tu povredu. Povreda je sad iza mene i imao sam nekih 6-7 nedelja koji su za mene da se što bolje spremim za nastavak sezone i za sve napore koje nas očekuju u nastavku sezone. Imamo generalno kao ekipa, imamo mnogo problema ove godine. Beverly je završio sezonu. Evo, Blake Griffin i Gallinari nisu igrali večeras. Tako da, od jedne stvarno, onako ekipe po mom ukusu, došli smo do problema sa povredama, ali dobro, mislim da do početka januara će biti kompletni, bez Beverlya naravno, i da ćemo početi da pružamo još bolje igre. Clippersi su ovih poslednjih sezona uglavnom bili standardni učesnici play-offa. Povrede, ali i konkurencije u zapadnoj konferenciji učinili su da to ove godine nije gotova stvar. Jeste, sigurno su povrede uticale mnogo na to. Videću, mislim, i da li postoji šanse da uđemo, da uđemo u play-off i da se borimo za play-off mesto. Još jedna bitna stvar je da je ove godine Zapad možda najjači u poslednjih nekoliko godina, jer je stvarno izuzetno, izuzetno jak. Tako da, ok, prestoji nam još jedno 55-60 utakmica za borbu za play-off. Kako se tebi čini prelazak iz evropske košarke u NBA? Godinama su te čekali ovde, u stvari da dođeš. Došao si sa tim, da kažemo, epitetom najboljeg evropskog playmakera. Kako ti se čini ta tranzicija između evropske i američke košarke? Pa sigurno da je brža košarka, da se ovde igra malo brže. I za nijansu fizički jače. Ima razlike, stvarno ima razlike sa evropskom košarkom i mislim da generalno nije trebalo ni toliko mnogo vremena da se privikamo na način igre. Ovo priča je s Bogdanom, kom je ovo prva godina i koji je isto prolazio kroz istu fazu kao ja. Nije nešto pretjerano strašno velika razlika između evropske i ove ovdje. Teodosić je zbog povrede propustio i ovogodišnje evropsko prvenstvo na kojem je oslabljena reprezentacija Srbije osvojila srebrnu medalju. On smatra da je to bio veliki uspeh i raduje se budućim akcijama nacionalnog tima. Dobro, jako mi je žao što nisam bio s ekipom na ovom prvenstvu. Jer i dalje mislim da smo otišli kompletni na to prvenstvo, da bi imali ogromne šanse da se prošetamo kroz celo prvenstvo i da uzmemo zlato, sigurno. Opet jedan veliki uspeh za sve momke koji su bili tamo i jako mi je drago da su osvojili medalju, jer možda onako u tom oslabljenom sastavu dosta njih ih je i pocenilo i možda i otpisalo, ali oni su sjajno borili i napravili sjajan uspeh i sve čestitke. A što se tiče svetsko prvenstvo je za 2 godine. Eto, tokom ove sezone će biti ti prozori koji, nažalost, igrače koji igraju ovde i većina igrača koji igraju Euroligu ne mogu da igraju. Tako da vidjet ćemo se. Mislim, ja se iskreno nadam da ćemo izboriti plasman na svetsko prvenstvo, a imamo vreme da pričamo o svetskom prvenstvu.